sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra, a ovo je YouTube kanal na kojem ćete pevati zajedno sa mnom. Danas ćemo da slušamo razne zvuke, a vi treba da pogodite koji to instrument svira. Molim vas, oslonite se samo na sluh, a ne na vid, jer tako ćete vežbati slušne sposobnosti koje su vrlo važne za muzičare. Idemo! Imam zvuk skriveni, šta to sviram ja? Poslušaj me pažljivo, jedan, dva. Imam zvuk skriveni, šta to sviram ja? Poslušaj me pažljivo, jedan, dva. Imam zvuk skriveni, šta to sviram ja? Poslušaj me pažljivo, jedan, dva. Imam zvuk skriveni, šta to sviram ja? Poslušaj me pažljivo, jedan, dva. Imam zvuk skriveni, šta to sviram ja? Poslušaj me pažljivo, jedan, dva. Jeste li prepoznali instrumente koje sam svirala? Šta mislite, koji su to? Napišite mi dole u komentaru. I probajte da odsvirate ovaj ritam. Svaku deonicu ponaosob. Pozovite svoje drugare, uzmite instrumente i napravite fantastičan perkusionistički ansambl. Da bih vam pomogla, ja sam napisala taj ritmički aranžman i postavila ga na svoju web stranicu pevajsasandrom.com. Posetite je, pogledajte šta ima i probajte da odsvirate. Javite mi kako vam se dopada. A ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se subscribeujete na moj kanal. Do tada! Vidimo se sledeće nedelje. Ćao! Hvala na poseti. Ako ti se sviđa ovaj video, klikni na dugme da ga lajkuješ. Da bismo se i dalje družili, subscribe-uj se na ovaj kanal i posjeti moje stranice na Facebooku, Twitteru, Instagramu, Pinterestu i web sajtu. A možeš i kupiti pesme iz moje radionice. Vidimo se ponovo. Ćao!